Marko, dobar dan tebi, našim gledalcima takođe. Nalazimo se ispred Zavoda za javno zdravlje u Vranju. Kao i svakoga jutra i ovoga puta želimo da informišemo naše sugrađane o tome kakva je trenutna epidemiološka situacija. Prema podacima koje smo još jutros objavili na našem sajtu, boga mi, situacija nije baš sjajna, ima obolelih od koronavirusa. A koliki je broj, saznaćemo od naše sagovožnice, doktorka Biljana Popović, naš stalni saradnik prethodnih dana. Dobro jutro, doktorka, dobrodošli. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Pa kao što ste vi rekli, zaista imamo jednu izuzetno nepovoljnu epidemiološku situaciju na teritoriji čitavog Pčinjskog okruga, jer juče smo registrovali dva nova pozitivna slučaja obolevanja od COVID-19 i na teritoriji opštine Trgovište. Ukupna brojka za okrug je 38 ljudi. Najveći broj obolelih je na teritoriji opštine Preševo 18. Zatim je grad Vranje sa 13 novoregistrovanih slučajeva. Na teritoriji opštine Bujanovac imamo 4 i na teritoriji opštine Vladičin Han 1 novoregistrovani slučaj. Što nam govori da se zaista komplikuje i usložnjava trenutna epidemiološka situacija. Krenuli smo sa sporadičnim slučajevima negde otprilike pre dve nedelje. Zatim smo imali porodične blage male epidemije i sada imamo masovno javljanje COVID-19 virusne infekcije na teritoriji čitave teritorije Pčinjskog okruga i ono što zabrinjava, sada mnogi naši pacijenti zapravo i ne znaju od koga su dobili COVID, ne znaju konkretno ko je taj neko sa kim su bili u kontaktu, a da je oboleo prethodno od COVID-19. I šta je zapravo doprinelo ovako povećanom broju obolevanja? Nepoštovanje epidemioloških mera na svim masovnim javnim okupljanjima, a to se najčešće dešavalo na slavljima. Tako da sada imamo ove novoregistrovane slučajeve koji su bili na svadbama, na različitim veseljima, tamo negde oko 1. avgusta i inkubacioni period je prošao, sad se ispoljava klinička slika. U početku je bila blaža klinička slika, obzirom da se radilo o mlađim osobama koje su obolevale u samom startu ovog četvrtog epidemijskog talasa. Sada se komplikuje sve to, povećava se i broj osoba koje su hospitalizovane na našem infektivnom odeljenju, našoj COVID bolnici u Vranju. Sada ih je trenutno 7 i ono što zabrinjava, a to je zato što imamo već ljude koje transportujemo za COVID bolnicu u Kruševac. To bi trebalo da bude zapravo opomena svim našim stanovnicima sa teritorije Pčinjskog okruga, da prvenstveno poštuju ove predložene epidemiološke mere i da, iako je dozvoljeno masovno okupljanje, ako su dozvoljena slavlja, na tim slavljima zaista trebamo da ispoštujemo distancu i jednostavno trebamo da i da shvatimo i da prihvatimo da ne možemo da se veselimo, da ne možemo da delimo i sreću i radost na način kao što i treba, kao što smo i mi navikli. Mi smo zaista izuzetno topli, temperamentni ljudi, na tome nam mnogi zavide. Međutim, sada uopšte nije prilika za tako nešto. Recite mi, doktorka, da li je možda povratak sa letovanja jedan od razloga što se povećava broj novozaraženih? Svakako, za mlade ljude je to zapravo bio i taj prvi inicijalni početni slučaj. Sa letovanja su nam zapravo dolazele te mlade osobe. Oni su bili među prvima novoregistrovanim obolelim. Međutim, kasnije nastavljaju se ta slavlja ovde na teritoriji čitavog okruga i sve to uslovljava i povećava broj novoregistrovanih. Znači, imamo dolazak sa letovanja, imamo ta slavlja i nepoštovanje opet epidemioloških mera gde se maske ne nose u zatvorenom prostoru. Tako da to je i za očekivati. Šta je rešenje vakcinacije? Pa šta je rešenje? Na svakako imunizacija svih osoba koje mogu da se imunizuju i mislim da ne treba čekati. Zaista ne treba čekati. Pa najveći broj odgovora ljudi koji se nisu vakcinisali je bio pa sačekaću, pa razmisliću. Ja zaista ne vidim šta oni trebaju da čekaju, šta trebaju da razmišljaju. Što je veći broj imunizovanih ljudi? Stvara se taj kolektivni imunitet, imunološki bedem i nema mogućnosti da virus šeta
virusa u ljudskoj populaciji. Znači, što je veći broj imunizovanih ljudi, njemu nema mogućnosti pristupa da kruži u toj populaciji. Tako da, opet ostaje molba našim sugrađanima da se imunizuju i da drže distancu, da peru ruke. Da, to je najosnovnije, doktorka. A je li imate još nešto da nam kažete ili smo sada rekli sve? Mislim da je dovoljno. Evo i ova svakodnevna uključenja, to mnogima zaista bude i dosadno, ali takva je situacija, trebamo da se pridržavamo svih tih mera. COVID je izuzetno nepredvidiv. Znači, neko prođe sa najblažim simptomima da on kašlje, kija dan, dva ili nekoliko sati, a neko završi sa smrtnim ishodom, što zaista nikome ne želim i ne želim nikog da plašim, ali to je naša realnost. Hvala vam, doktorka, na vremenu. Hvala i vama. Eto, Marko, čuli smo šta kaže doktorka Biljana Popović, 38 novoobolelih u Pčinjskom okrugu. Prema poslednjim podacima od tog broja, 13 osoba je iz Vranja. Toliko što se tiče ovog uključenja studio. Hvala ti, Lolice. Dakle, čuli ste. Od 319 testiranih uzoraka, čak 38 je pozitivno na koronavirus. Dakle, pogoršava se epidemiološka situacija u našem okrugu i moramo biti mnogo, mnogo obazriviji i da se vakcinišemo, kako je rekla doktorka. A ono što negde sledi sada jesu naše flash vesti i grafički prikaz vremenske prognoze.